Zauvek ćemo se sećati svih nastradalih u požaru i siguran sam da će nastaviti dalje da žive u duhu grada Novog Sada večno i zauvek. Danas smo zajedno sa porodicama, familijom i prijateljima nastradalih 6 tinejdžera 1. aprila 2012. godine, ovde gde je nekad bila diskoteka Kontrast. Sećamo se zajedno sa njima i tugujemo. Krajem oktobra prošle godine smo započeli proceduru otkupa jedne privatne parcele, pored 2 gradske parcele koje svako postoje, i da ovde nikne pametan eko-park mladosti, da to bude kultura sećanja na ono što se ovde dogodilo. Takođe bi i zahvalio se ljudima koji učestvuju u udruženju Istina Tamarin zakon, onome sve što rade i da nastave dalje da se bore. Mislim da je odgovornost na svima nama, da moramo da se borimo da se ovakav ili slični događaji ne događaju više u Novom Sadu, da se bavimo prevencijom, ali svakako smo svesni da sistemski moramo da se borimo i da rešimo problem bezbednosti kako u ugostiteljskim objektima i tako i u protivpožarne zaštite.